Naravno, uključivanje studenta je jako bitno, tako, ovo je jedan aktivan proces gde oni daju svoj aktivan i mnogostruk doprinos u izgradnji konstrukcije cele predstave, tako da smo ove godine prepustili njima malo veću ulogu što se kostima tiče, tako da su kostimi prilično svedeni, jednostavni, što negde i odgovara zahtevima modernog pozorišta i nekom ekonomskom trenutku u kom se nalazi ne samo naša zemlja, nego i ceo svet. Scenografija je improvizovana, kao što vidite, dakle imamo tu binu koja je svakog proleća ovde u našem dvorištu. Računamo na prirodan ambijent, na dečju maštu i na eto neku materijalnu dovitljivost koja nam je poslužila u kreiranju kostima. Jeste li se prilično potrudili, s obzirom da kada su deca sve manja, onda je negde taj prvi efekat, taj kostim, to što prvo vide, za njih najvažnije, mnogo manje ona priča koju predstava ima. Tako je, dakle, vizualno je nešto što svakako dominira, vizualno pokret, naročito u teatru, u stvari, u tim prikazivačkim umetnostima. Tako da deca imaju do te mere razvijenu maštu da njima nije potrebno da princeza zaista ima izvanrednu, skupu, balsku haljinu. Dovoljan im je detalj na osnovu koga će zaključiti, percipirati i jednostavno uvažiti činjenicu da je to princeza. Tako da su to neke osobenosti pozorišta koje mi koristimo na svoj način.